I pa ćemo ljudi, mi ćemo naći da igramo na Mineplex-u Skywars. 3. epizoda. Imamo ove dobre stvari. Ovaj put nećemo da radimo onaj challenge. Mislim, to sam ja radio da bi dobio onaj kit. Sad ćemo mi da skupljamo metal. Vam sigurno neće nigde biti nešto dobro. Uvijek ja vamo kopam da tražim dijamante. Napravim dijamantski mač. A nekad i pretražujem ostrvo da nalazimo onako dijamanta ako neko ostavi. Evo i dijamanti. A opet kako sam znala da će mi se ovo desiti. Gdje su ostali dijamanti? Evo ga. Sad će nam trebati još malo irona. Na prvi ćemo... Ajde chest plate. Nećemo chest plate. Šta mogu da napravim? Ajde. Napravit ćemo kapicu. A nema veze. Ajde chest plate zato što imamo ovo. Sad se tu zezam. Ima neke može li doći. Brzo me ubije. I htio sam da odem odmah u centar, ali bi mi neko možda odmah da me pogodi, pa da klip bude fail. Ajde idem do onog lika. Idem da je FK. Ono sad ubije, ja ne znam. Šta će? Ispuna najveća nubara. Ćemo mi ovako da ubijem. Bio je neki FK. Ja sam mislio kao da se pravi, da bi došao i ubio me. A to što imate tako neke likove. O, vidi. O ne! Ja mislio lik, ono neki. Ja mislio lika, to je zombi. Ajde, pravit ćemo sad. Op, šta ovo bi? What the fuck, ajmo mi da se vamo dole dodemo. Šta ću sad ja da njemu da uradim? Ajde, gazit ćemo. Joj, ajde, zombi. Vere, pamu se. Kako ti se sviđa ovo? Tu, evo vidio sam mog lika. Htjeli smo da ga zeznemo, ali bio je neki pametan. Nećemo da idemo do onog lika. Upad ostrvo, ajmo mi polako do centra. Ne znamo sad sa koje strane će nas gađaju. Ajmo mi vamo. Idemo ovaj. Ne! Joj. Me likovi nerviraju, a imamo nit. O ne! Ne! Šta je sad ovo bilo? Kada sam mogu da crknem? Kakav je ovo bio lik neki? Psihopata. Ajde. Ubi ga, ubi ga, ubi ga, ubi ga! Ljudi,
ubili smo ga, ajmo mi se sada. Au. Ljudi, ubit ćemo ga. To bre! To. Ljudi, a da, imamo TNT, sad sam malo zaboravio. Ali bi sad voleo da pobedim. Snimam. Tu 12 mene. Tu dole. Pa ćemo TNT. Kompas. On je ispod nas. Hoće da nas zezne. Evo ga TNT. Miči tamo. Bacali smo. To bre! I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, vidimo se u sljedećem.